Dalila Dragović ispričala je svom partneru Filipu Caru da se trenutno tuži sa jednim novinama, ali i izvesnim Alenom. Ja sam i dan danas na sudu. Kad god sam otišla na suđenje, te nema sudije, odloženo suđenje, pa se njihov advokat nije pojavio, otkrila je Dalila pa ispričala o Alenu. 4 godine već čekam i to sam tužila zbog crne magije. Izjavio je da se bavim crnom magijom i dobijam ga na sudu i sudnica odbaci njegovu tužbu i on treba mene da isplati. Pa njegov advokat uloži žalbu i ništa još. Pitala sam produkciju šta se sa tim dešava. Nisu me zvali još da izađem. Istakla je Dalila.